Rock School je vodeća akreditovana institucija za ispite iz rock i popularne muzike u svetu. Njihovi muzički ispiti, diplome i stručne kvalifikacije vrednuju se širom planete, prvenstveno zahvaljujući reputaciji zasnovanoj na praktičnosti, fleksibilnosti i kreativnosti. Njihov rad i vrednovanje temelje se na učenju kroz sviranje omiljene muzike. Ti sad polago ispit, hoćeš malo da mi opišeš kako izgleda ispit? Pomaže. Otišao sam unutra i svirao sam prve tri pesme koje sam bio izabrao i onda sam prešao na vežbe koje trebaju da se sviraju. Je bilo teško i zahtevno? Pa nije bilo teško. Da. Jesi zadovoljan kako se položio? Da, sam. Zato što je rekao da imam samo jednu grešku na jednoj pesmi. Planiraš da poradiš na toj grešci da pogledaš? Da. Dejan ima samo 6 godina, a već drugu godinu zaredom položio je Rock School ispit iz bubnjeva. Njegov nastavnik kaže da će zbog svoje strasti prema tom instrumentu i velikom umeću koje je već rano ispoljio, sigurno postati rock zvezda. Koji su tvoji planovi u vezi sa bubnjevima? Pa planiram da imam bend i da imam bubnjev u svojoj sobi. I kakvu muziku da sviraš? Kakvu muziku? Jako. Dosta kompletan ispit, pogotovo kad imamo obzir da se radi popularna muzika ili kod nas, kod nas do sada samo radila muzika na taj način što se išlo na privatne časove, učili su se neke konkretne pesme, što ja kažem, uzme se neki akordi, okreću se i to je to, i svira se Crni leptir. Tako da ovde je ipak mnogo, mnogo ozbiljnije i oni se u kompletu razvijaju kao muzičari. Ispit nosi UCAS bodove, baš kao i svaki drugi ispit, tako da možete da ih koristite za upis na razne univerzitete. Dakle, to je isto kao da položite master ispit ili ispit iz neke naučne discipline. Nosi potpuno istu vrstu kredita, samo je ovde polaganje mnogo zabavnije. UCAS poeni, kažu školi harmonija muzike, vrednuju se u skoro celom svetu. U našoj zemlji se, za sada, toliko ne uzimaju u obzir, ali objašnjavaju, uporno se radi na tome da imaju veći značaj i kod nas.